naši, dobrodošli. Eto, danas smo ja i moj sin bili u Kaufland epizodi, što bi se reklo. I danas mi je bio veliki pomagač i vidjet ćete fotku u kojem dijelu. A mi smo danas kupili sljedeće stvari. Kemijske. Njih se jako puno traži. Evo ti ne progledaj to uopće šta piše. Onda smo kupili, pošto je sutra dan državnosti, tijelovo i svašta nešto, više ni ja, dragi Bog, ne znam šta sutra sve slavimo. Različi. Ali imam još jednu stvar kad sam zaboravio reći. Ivan je nešto mami kupio, jedno veliko iznenađenje. Aha, dobro, budu neke smislene. Još jedna ražniče. To smo kupili. Kupili smo jedan lijepi kruh. Kupili smo... Čini se, još jedan kruh. Još jedan kruh smo kupili. I kupili smo dvije kave, tako si mi. Bila si prisutan kad je tata kupao dvije kave i da, moj sin je bio veliki pomagač danas. Dobro, dvije kave, vidjet ćete porticu. E sada, a sad, onda smo kupili pljeskavice. Kupili smo mi još jednu pljeskavicu. Ivana, jesi ti spreman za ono iznenađenje kad ti mami kupio? A? Čuješ? Going. A i kupili smo moje drago nešto. Pa ćemo mi to vidjeti da li to uopće radi. Evo ljudi, pa se progugajte. Jel si mi, šta mi piš? Jel bi to delalo? Evo ga. Ali samo malo, morat ću ići po kabel i po jedan USB. Evo dragi naši, evo da ja sad samo maknem ovo, to ćete i tako tako vidjeti u tajmiru. E, sada mi vidimo što smo mi to jako dobro kupili. Uzgledalo. Dobro. To što je? Oni su da. Opet to su prostorije. Ovo je celofan makina. Evo, ogledalce, ja sam ga uspio malo zaprijati, ali Bože, ne? Uvijek. Ovo je ono za povećavanje. Može da je. To bi ne mogu ispratiti. Super. E sada. Jel si mi... Aha, to je sam zatvorio ljube. Ja se ispričavam, jer sad ćemo mi to pred vama isprobat da imam to uopće rano. I tu ima protoklizno valjda klopu. Da, to nije to, to je torbica. A torbica, da.
E, ali ima jedan problem. Uvijek kad jedne stvari ostane, bilo bi u trgovini ili negdje, ili te stvari rade, ili te stvari ne rade. To je veliko slovo. Sad ću ti da vidimo. Ivane, pašćeš, nemoj se otpuštat, molim te. Ivane, ajde uvijek mi kao bi gledali, ajde. Evo ga. Znači, kao što smo rekli, sad spajamo ovaj utikač. Ovo je kabel sa strujom. Molim te kabel da budiš tu. I da mi vidimo da li to... Da, to je super. Tu ti je. Evo ga, ljudi. Možda malo je čudno, i to je. Ali evo. I draga. Ima pitala ti da je, a to je još pod mobitnici. Eto, da ne moraš više koristit mobitel i bit mini ljuta i svašta nešto. Da, evo, hvala. Ne moraš mi se ti da podijeliti. Ovo ću ostaviti. Evo, ćemo. Riješi, ovo ćemo isto maknuti. Eto, ljudeki, kratak video, ali sladak. Znači, evo sada pa... Dobro. Da ponovimo... Da, ovo je jako po... Povećanje. Povećanje, ne? Da. Znači, kupili smo dva stakla, jedno je za povećavanje. Ovo je normalno. Drugo je normalno. Znači, kupili smo, evo, kratko ću ja pokazati. Jednu kavicu, kako možemo i da spremati usput, da čistimo stol usput. Uz ogledalo smo bili dobili jednu lijepu torbicu. Da, to je kao putna torbica. Tako je, kemijske koje uvijek tražimo. Kupili smo još jednu kavu. Troje ražniće. Dvoje ražniće i dvoje... Dvije pljeskavice. Dva komada pljeskavice. Evo ga ovako. Ej sine, a daš ti sve bacaš? Što ti je to kako skrivalo? Evo ga, još jedne pljeskavice. Ražnići. Daj mi ovako. Ražnići, pljeskavice. Još jedan komad. I kruh. Kruh. Pljeskavice. Evo. Evo, kruh. Ne ima je. Dobro. Kruh. To je to, ogledalo i ovo za povećavanje. I vidite se ono zadnje šta je bilo. Da, a ja ću vam sve... A ja ću vam sve metnuti to u sliku da vidite. Ivane, šu. I to je to. A mi se do tada vidimo u idućem. Tako je, vidimo. Video i pratite nas, šerajte i lajkajte nas dalje. A do tada lijep pozdrav.